Idemo do Doma omladine gde ćemo vidjeti šta je Ice Negrutin spremio za zaljubljene večeras. Šta očekuješ da će se desiti večeras? Očekujem da ćemo da repujemo i očekujem da neću zaboraviti nijedan tekst. Šta si spremio za večeras? Spremio sam sve najlepše ljubavne pesme za zaljubljene devojke i zaljubljene dečake i oni će moći da uživaju u svim tim ljubavnim pesama, kao Željko Samardžić. Uradili smo i remix koji neće biti svi biste htjeli da vas jebe Beckham, nego svi biste htjeli da vas ljubi Beckham u vrat i u sisu. To je mnogo primerenije za ovaj današnji dan. Deluje mi da ima mnogo više ortaka večeras, nešto si... Pa ima, uvijek bude, da. Uvijek bude više ortaka, zato što oni dolaze ovde da nađu devojke koje puštaju saft zbog naših pesama lepih, ali te devojke uvijek odu na primjer na ovog Georgijeva ili Toni Cetinskog i potpuno ih ne razumem zašto. Totalno ludilo, ljubavno, naravno. Koja je tvoja poruka zaljubljenim parovima? A uje, volite se. Vidio ovog ortaka što? Profesor u srednjoj školi. Šta predaje? Ja mislim ili engleski ili elektrotehnika. On je u stvari neviđena pojava. Da. Ovo je prvo pojavljivanje, vrate, na bini. Au, pa ja sam na televizoru. Otkud ti ovde? Sam inače profesor u srednjoj školi, od toga se izražavamo od repa sigurno ne mogu da živim. Dogovorili smo se prvo, imali smo mi mnogo dobru saradnju. Znači, Zemunski sindikat kad je urađen CD, sad će kamera to da vidi. Ajzak je dao matrice. I kompletan album su matrice sa prvo dva Ajzakova albuma. Tekstovi su moji, repuju đaci. To je bio tako meni. Ja rekao, ajde deco mi da napravimo Zemunski sindikat. Postoji Beogradski sindikat, ajde mi napravimo Zemunski. Zamislite, vetro, noćno nebo, u noći punog meseca. E sad, ima puno zvezda. Neke su jače, neke srednje, neke su slabije. To bi bila domaća hip-hop scena. Sve one se vide toliko koliko se vide. Ali naspram sve te svetlosti, nešti pun mesec. Znači, koji sija jače od svih ostalih Taj pun mesec je? Aj sad. Pozdrav za Prti Beke, tu su negde. Ja, ko što možeš da promeši, da sam priložen na strane i vedeže na okolo, kada se te vidi spona strane, kaže to ti se ljubite, morate li da školate, bile su se vodate, pa za malo da pomote, ni crva mi čera moja, super skercene žantove. Nedelja veče, dan zaljubljenih, u gradu se svašta dešava. Hoću da kenjaju, nikako da se gustave, koliko mogu da ljudi će sa kampom, a to voli